Za svaki svoj nastup pevačica Milica Pavlović publici priredi iznenađenje. Tako je bilo i proteklog vikenda u Novom Sadu. Iznenadit ću ljude dužom suknjom za početak. Često je tema žute štampe, ali je i svesna zbog čega. Nova sam na javnoj sceni, verovatno tako biva sa svim novonastalim ličnostima na estradnom nebu. Iako na poslovnom planu ređa uspehe, na emotivnom se već dugo ništa ne menja. Kad Bog je sreću delio, ja znam. Konačno ću reći da je očigledno u meni problem. Nikada se nije pokajala što je život u jednoj od najbogatijih država Evrope, Švajcarskoj, zamenila onim u Srbiji. Totalna dominacija. Nedostaje mi, da kažem, otac, ali dobro, viđam ga često, ništa nije, da kažem, strašno. Bravo, care! Povodom pola decenije karijere, Milica će publiku sljedeće godine obradovati albumom Prvencem, a pred beogradskim fanovima zapevaće 20. novembra u klubu Gaučosi. Sada muški bat.